Evo opet ja sam dosadan. Evo imamo zadatak, treba, imamo karton oblika kvadrata, stanica A. I treba da isečemo 4 kvadrata ovako, stanice X, podudarna. Tako da se treba formira kutija najveće moguće zapremine. U suštini to je kao kvadar bez jedne površine. Pa, ajde izračunamo koliko je zapremina ovako za proizvojno X. Ovo ovde će da bude, visina te kutije će da, kad bi je nacrtali ovako. Visina će da bude X. A ovo ovde će da bude A minus 2X. Isto i ovde. Tako da će zapremina od X će da bude x puta a minus 2x na kvadrat. X je iz intervala otvorenog od 0 do a, recimo, i treba da odredimo maksimum. Pa šta ćemo raditi? Maksimum ove funkcije ću gledati na tako što ću da prvo pogledam rubne tačke, ovde rubne tačke manje više ne postoje pošto je otvoren interval. Tako da, zapravo ovde ne može do a. Čak i kad bi uključili te rubne tačke, to da, je nula. Ovde treba do a pola, pošto ne može do a. U suštini, kad, ovde ću da uradim samo izved. V prim od x. To će da bude izvod prve, to je 1 puta druga, plus prva puta izvod drugi je 2a minus 2x puta minus 2. Ovo će da bude jednako, malo sredim, a minus 2x minus, onda je puta, 4 x puta a minus 2x, izvučem a minus 2x ispred zagrade. I sad ću da gledam kada je ovo jednako nuli. Pa to je jednako nuli kada je ili ovo jednako nuli. U suštini kada je 2x jednako a, ili je 4x jednako 1. Sam mislim... To sam malo... da vidimo... x puta minus 2x, i ovo je dobro. Izvod toga je... Aha, na kvadrat, pardon. Okej. Okay. Ovo smo malo šalili. A minus 2x minus 4x. E, to već liči na nešto. Sad ćemo ovo sapitam kao jednako nuli. U suštini, pošto iz x iz ovog intervala, mogu ovo da skratim već, pošto ovo ne može da bude nuli. Tako da, a mi ostaje da bude 6x. A je 6x, iz toga sledi da je x a šestina. Dobro. Tako da, ubacit ćemo a šestinu, da vidimo koja je zapremina, već je bude a šestina puta a minus a trećina, dve trećine a na kvadrat. Ovo je 4a na treći kroz 6 puta 9, 54. To je a na treći sa 9. I to je to. A na treći